Znaš koliko ti je rekla s ovom rečenicom? Koja? Da treba budem žensko. Pa zato što je stvarno muškarac pored tebe. Jeste, tako, ali ja sam ti rekla da do sad nisam tako, pa, da, razumiješ, i sad ja ne znam kako da se ponašam, evo, rekla ti. Kako da, sačekaj, kako da razgovaram, to je ono što sam ti ja pričala. Onda čekam, ništa. Dobro. To je ono što sam ti ja pričala, ne znam kako da razgovaram, evo. Kako da se ponašam, kao šta da radim. Sam, kao što jesam. Dosta sam, naučila sam da ja budem ta neka koja, znaš, da, i to je to. Neću. Evo, mislim, divno što ti je rekla, jel možda iz mojih... A ti stvarno možeš da utičeš na mene i kažem ti da se to jasno vidi. Sad, koliko će to mene da... Drži. Ne da drži, nego koliko će to da promijeni neke stvari kod mene, u smislu, razumiješ, koliko ću ja to nekako prirodno da promijenim sama. Prvo želim, drugo, pa ne, naravno da želim, ali opet to mora da se promijeni da bude prirodno, a ne na silu. Razumiješ? Pa ne, ne, i sad, meni treba vremena, ne može to preko noći. Ni ne mislim treba da... Vremena ne mislim, da. Za to. Ali... Ja želim, ali mi treba vremena, te neke stvari se postepeno onako mijenjaju. Sa tim što ja iz greške u grešku shvatim da to ne treba tako i onda vremenom mi da dolazi svaki put, aha, možda nije trebalo. Jel se sećaš moje dve stvari? Da, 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 da. Veruj. Ako nećeš, nekako ne možeš da mi veruješ, to je to. Onda nema svrhe ništa. Ali nema veze, vidiš, mnogo mi je drago da sutra odeš da popričaš njom. Jel, evo vidiš, ona je već prvu rečenicu koju je rekla. Ali to je jasno kao dobro, to je ono što sam ti ja danas pričala. Jeste. Ali drugačije, ja znam naravno, da ti tamo kad sam te ja držao za ruku, ti si skakutala, kao komačkica, ovako si skakutala, to ti nisi sigurno, ne sećaš u sobi. Da sam te držao, ti si ovako skakutala, dan, ovako si liza maca, skakutala si, razumeš? Da. E, ali to je to što tebi treba, ne, naravno ne trebaš sad da se valjaš po podu i da skaja ono, znaš, da glupiraš, ali trebaš da se opustiš što se tiče tih stvari. Ali mi se sviđa, odmah je ovo rečenica, mi se sviđa, ja to ti nisam izgovorio. Da. Tu rečenicu. Jer ona gleda sa te opet ženske strane, naravno, kako ja opet nju gledam kao dečka. E, to je ono što ona rekla. I ona prosto te neke stvari morala da promijeni i da znaš da bi mogla, na primjer, pošto su ti baš specifično, ali što ti kad me je rekla, to mi je to mi je stvarno bilo toliko lijepo. Čekaj. To je meni rekla čim sam ja došla. To je meni rekla čim sam ja došla. Čekaj, stavim samo. Dobro. Ovaj, da si je 4 sata držao za ruku dok je onaj, a ja ne mogu da vjerujem. Kad sam ležao? Kad je ležao, kad je bilo loše? Da, naravno. Da, ali ona je meni to tako prepričala. Kaže, Anđo, kako? Ajde, Anđo, možeš li da zamisliš da te neko 4 sata drži kao za ruku, znaš? I ona se to sa oduševljenjem pričala. Ali što ona to pričala sa oduševljenjem? Kako ste došli do toga? Pa nešto smo pričali kad je ovo drugi put bila dobila, pa imala isto bolove. Aha. I onda smo o tome tako nešto, ne znam, nebitno i o tebi. Tako smo generalno pričali kad sam tek došla, razumiješ? I mi je rekla, zamisli ti koliko kaže tako neko sa oduševljenjem, znaš? Ja sam isto rekla, mislim se u sebi, ne znam da li sam joj rekla. Rekao, brate, nikad nisam čula da su tako neko ponašao. A stvarno nisam. Ja ne mogu da kažem da jesam, razumiješ? Ja nisam nikad vidjela da neko bleji pored nekoga 4 sata jer ga boli stomak jer ima prirodno menstrualne bolove. Da, nije bilo svaka. Baš je bila... I drži 4 sata ruku. Da, ali bila je skroz u kurcu. Znaš, nije u kurcu, u smislu, nije specifično da je to njoj samo da kaže da je nikad u životu tako pa, nije. Pa da, znam, ali ti kažem. Da. Prosto ja nisam, pa, ja kaže ono, Anđo, ja to nikad nisam doživjela. Ja rekao, nisam ni... Nas mi smo bile oduševljene s time, razumiješ? Ona kad je doživjela, ja kad mi ispričala. I ovaj... Kažem ti, ona je tu, se kaže, onda, na primjer, sa nekim drugim stvarima, isto je to provalila koji ja. Da, na te primjer, kad ti nešto, kad ti njoj zamjeri, jer prođe pored tebe, to je najjače, jer prođe pored tebe i ti, i ne obrati se. Ali tipa, ona je vani, ona uopšte tebe ne vidi u tom trenutku, a to imam ja isto. Ja, na primjer, dosta tako puta prođem pored ljudi koji su mi stvarno dragi, s kojima sam super i ne javim se cijeli dan. Zato što nekako ne razmišljam o njima taj dan i prosto ne osjećam potrebu da im se javim u svakom trenutku. A zato što niste imali pravo prijateljstva? Nije, nego prosto što sam ona svaki put kad prođem pored tebe, ja ti kažem, je Jessica. Ne. Sad ću da ti objasnim. Čekaj, se obučem. Koja vrućina, pritom se još i otvorena vrata. Da ti kažem da ovo ili ugasim, ali bit će onda mnogo hladno. Ne. Onda ću još malo pa da nešto gricnem. Si to gladan, jes? Pa, to je ovako, završno.